miriše na rakove i školjke. Mesec je bleda fleka boje cimeta. Uzimaš cipele za šetanje kroz snove. Ulica voli ritam tvojih koraka. Kad hodaš ne zastajkuješ i zemlju ne dodiruješ, a mene ne primećuješ i uporno se trudiš da me prođe požuda. Još drhtim od tvog pogleda iz nekih starih razloga, ne mogu da se srećem